Pozdravljam ljudi, dobrodošli u moj prvi klip na kanalu Dole. U ovom klipu ćemo igrati mini igre na Pineplexu. Igrat ćemo jednu igru pod imenom Runner. Pa možemo da počnemo. Ej, da vam kažem, možete da krenete da me pratite na ovom kanalu. Izbacivat ću svakog drugog dana klipove. I obavezno lajkujte, šerujte, subscribeujte. Da vidimo sad da li će neko dođe na ove servere. Valjda će ući. Treba što više igrača da bi počelo, tako da moramo malo se strpimo. Baš me zanima koliko će vremena trebati. Ali uglavnom sve je Hunger Games. Ja ne volim toliko Hunger Games, više volim ovu igru. Dobro, nisam toliko ni dobar, ali dobro, naučit ću se ja nekad. Da vidimo da li ima još negde. Da ima više igrača, da ne bi toliko čekali, da ne bi odužili toliko klip. Moramo da čekamo 10 sekundi. Ja, ajde, požurim. Kada bi samo ušli brzo igrači. Evo ga, vamo ima 14 igrača tamo. Sada će da počne za 40 sekundi. Eto, i za 15 sekunde krećemo i kada završimo, završavamo ovaj klip. Evo, 4, 3, 2, 1, krećemo. Da vidimo da li je dobra staza, to ovo je moja omiljena staza. Krećemo. Sada mi koči zbog frapsa zato što snimam. A šta ću? Ne. I pali smo, ja. Dobro, nema veze. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Lajkujte, šerujte, subscribeujte obavezno i vidimo se uskoro. Ćao!